Nadamo se da ćemo ovaj put uz pomoć sugrađana i građana, da će to potrajati zaista i da će imati razumevanja za ozelenjavanje tih površina. Smatramo da je kudi kamo lepše šetati se šetalištima gde je cveće, gde je zelenilo, iako nas kao parking bije glas da uglavnom uništavamo zelene površe, mi ćemo se zaista potruditi i u budućem vremenu da takođe određene površine u gradu koje možemo da nastavimo ozelenjavanje. Ovaj put bi se takođe zahvalio Goranskom rasadniku i Ujako televiziji i naravno svim ostalim medijama koji su nas maksimalno podržali u ovoj akciji.